demons com prêmio no canal do demônio. O conheci, porque prete saco na Jedi. A Jedi mora em Sepore. Za ovaj mali život, brale. Mora se boriti, brale, za osmih na licu, brale. I na kraju šta? A osjećam neki nemir u srcu, to je znači pritisak demona. Brale, mnogo je jak pritisak demona na ljude koji su Jedi, a ovo je njihovo vreme. Ovo nije naše vreme, ovo je vreme mračnih sila. Kao što je Sveti Jovan Krstitelj kad je bio, a šta je rekao? Ovo je vaše vreme, vreme mračnih sila. Ovo nije vreme za ljubav, za, znaš ono, ovo nije vreme za slobodu govora, jer sloboda govora ne postoji. Svi zavise od jednih drugih, demoni. Znači, na televiziji ne može svašta se priča, nego mora da bude, da prođe kroz protokol. Eto to je, to je ti je ono, zavadi pa vladaj. Nema ljubavi, drugarice i drugovi. Samo, kako kaže, udri po sirotinji i zajebava je. To je poenta. Oni zajebavaju sirotinju i zajebavaće dok sirotinja ne digne ruku. A kad će? Nikad. Svi ćute. I svima lepo. Evo, voze se u ovim tramvajima, ovim izdrndanim, i oni, evo, ima reklama, ovo, putovanje. Ko ide danas na more? Samo ovi 5% bogataši. Brale, 5% bogataši, brale. Evo kola, evo sve bogataši, razumeš? Kažu, nemaju para, razumeš? Evo, ova ženska se vozi sama u auto, u kolima. Sama. Evo, kažu bogataši nesrećni. Kako su nesrećni? Brale. Evo, ovaj dečko sam se vozi, viš, evo. Sam. Onaj dečko, viš, čisti, viš. On čisti, mora da očisti, brale. A za male pare, brale. Nema ljubavi, brale, nema. Evo, ova ženska se vozi sama, to je muškarac. Nema, evo, svaki drugi vozač neće da poveze nikog drugog. Samo ono gledaju sebe, brale. Zdravo. Evo, ovaj dečko je sam u kolima, brale. Evo, sve bogataši, gle. Uee, bogataši, uee. Gde će vam duša? Ovaj svijet je materijalan, brale. Nema ovde leba za nas, šta? Mi smo svi zatočenici, ko u kutiji. Mi ko da živimo u kutiju za cipele? Naim. Nema ljubavi, čoveče. Nema, samo keš. Keškorica, šmekerica. Bežna lica. Naim. Kaki, ovde niko ti ne bi dao čašu vode, to. Evo. Sve bogataši, gle. Woo! I kažu, nemaju para za benzin. Evo, ovaj čovjek se vozi sam. Ovi dvoje, ovaj jedan. Evo, ovaj se vozi sama. Sam. Evo. Evo, ovaj se sam vozi. Ova se sama vozi. Evo, ovaj se sam vozi. Ovaj se sama vozi. Evo, ovaj se sam vozi. Evo, ovaj ima dvoje. Ovaj se sam vozi u autu. Ovi se dvoje voze. Ovaj sam u kamionu. Ovaj se sam vozi. Zao, Brian. Ovaj se sam vozi, Brian. Sam. Brale, sam! I ova ženska je sama, brale! Evo koliko imaju kola, brale! Sve bogataši! Ovo je na motoru, brale! Ovo je im vozi ovoga! Ovo je sam u kolima! Brale! Ova sama ženska u kolima! Sama! I ovo je sam! Ovo je sa još dvoje! Ovo je sam u autu, brale! Ovo je sama! Ovo je s nekim još neko! Ovo je sama, ovo je! Sama vozi, vidi Coca-Cola sama, brane. Sama, evo ovo je sam, brane. A poslije kažu, ja glup, ja video čovjek.